Dobar dan svima. Želio bih sve da vas pozdravim ispred Omladinskog saveza Srbije i da vam se zahvalim što ste danas ovde. Velika mi je čast što smo danas domaćini ove konferencije koja najavljuje manifestaciju Budućnosti sad, koju će organizovati Jakov Media Grupa sa partnerima 26. novembra u prostorijama Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Ta manifestacija od velikog je značaja za sve mlade koji žele da se bave preduzetništvom, inovacijama i novim tehnologijama. Kolika je važnost ove manifestacije govori i to da će manifestaciju otvoriti dekan fakulteta i visoki predstavnici vlade Republike Srbije. Sa nama su danas Miloš Čevizović, predsednik Ekov Media Grupe sa svojim timom i gospodin Pavle Versaković iz Omladinskog saveza Srbije. Takođe i Maja Puzović iz Kancelarije za mlade Starog grada. Želeo bih sada da dam reč gospodinu Milošu da opiše konferenciju i neke detalje. Pozdrav svima u ime Ekov Media Grupe. Konferencija, kao što je Strahinja rekao, o promovisanju inovacije i preduzetništva mladih. Više detalja o samim cilju konferencije dobije reč moja koleginica Sara, ja ću reći malo kasnije o samom programu konferencije i ko će tačno učestvovati. Evo, ja bih vas pozdravila ispred organizacije Ekov Media Group kao PR ove organizacije. Tako je, mi u subotu 26. novembra na Ekonomskom fakultetu u Beogradu održavamo konferenciju Future is Now ili Budućnost je sada. Konferencija počinje u 10 sati, tada je zvanično otvaranje. Evo, nekoliko stvari naravno i o našoj organizaciji. Mi postojimo već 3 godine na Ekonomskom fakultetu, omladinska strukovna organizacija. Tokom godine radimo zaista na velikim projektima, uglavnom se bavimo neformalnim obrazovanjem mladih kroz razne projekte na kojima radimo. Neki do sada projekti koje smo radili su svakako Belgrade Youth Fair, sajam za mlade koji smo organizovali 2 godine za redom i ceo konferencija od prošle godine. Sada je na redu naravno konferencija u subotu i ova konferencija, kao što su evo kolege već spomenuli, naravno bavi se inovacijama u modernim tehnologijama koje su trenutno aktuelne u najvećim i najuspešnijim kompanijama kod nas, ali naravno i onim tehnologijama koje će u bliskoj budućnosti da budu aktuelne. Samu konferenciju otvorit će uvodnim govorima dekan našeg fakulteta, profesor dr. Branislav Boričić i potpredsjednica Vlade Republike Srbije, profesor dr. Zorana Mihajlović. Naravno, nešto više o konferenciji nastavit će Miloš. Hvala svima. Tako je, kako je Sara rekla, naš sama konferencija se stoji od 4 glavne teme, odnosno prva tema jeste marketing u doba digitalne revolucije i milenijalaca, u kojoj će marketing direktori i direktori nekih marketinških agencija u Srbiji pričati o modernim izazovima u marketingu, kao i nekim marketinškim inovacijama. Druga tema jeste od ideje do start-upa do uspešnog biznisa, u kome će uspešni preduzetnici Srbije pričati od toga kako je došlo od njihove ideje do načina realizacije same njihove ideje do nekog uspešnog biznisa. Treća tema jeste HR u 21. veku, gde će HR direktori i direktori HR agencija pričati o načinu zapošljavanja, šta oni traže od samih potencijalnih kandidata i na šta mladi ljudi treba da obrate pažnju tokom studiranja kako bi bili uspešan kandidat i uspešno se zaposlili. Četvrta tema jeste digitalna transformacija u kome će direktori IT kompanija kao i neki IT direktori kompanija pričati o metodama prelaska od tradicionalne kompanije ka moderne kompanije. Neke od govornika koje mogu da izvojim jeste Srđan Radić, koji je direktor marketinga SBB-a, Ana Račić, direktorka marketinga Vojvođanske banke, Marko Kovačević, on je direktor Trizme, iz VIP-a dolaze rukovodilac sektora za digitalne, za napredna digitalna rešenja, takođe dolazi direktorka Microsofta, takođe iz NIS-a Gazprom Njefta dolaze i takođe mogu da pomenem da i IKEA će imati učesnika, odnosno gde će biti njihova HR direktorka za robnu kuću koja će se otvoriti u Beogradu, koja će pričati o njihovim metodama zapošljavanja. Sam način prijave za konferenciju je putem našeg sajta future.ekofmedia.com, gde pozivamo sve mlade koji su zainteresovani da se prijave za samu konferenciju. I to je to ukratko o konferenciji. Sada bih dao reč mojoj koleginici iz Kancelarije za mlade. Dobar dan, želim da vas pozdravim ispred Kancelarije za mlade Stari grad. Mi smo kao Kancelarija podržali konferenciju Future is Now. Mi smo u saradnji sa organizacijom Ekov Media Group organizovali učešće mladih sa Starog grada, gde smo im obezbedili besplatne karte.
Takođe bih pozvala sve mlade da se prijave za konferenciju, a takođe bih vas pozvala i da pratite aktivnosti Kancelarije na mlade. Za sve aktivnosti možete se raspitati kod nas u opštini Stari Grad ili nas pratiti na sajtu Kancelarije za mlade. Hvala. Ja bih vas još jednom pozdravio ispred Omladinskog saveza Srbije, organizacija koja već duži niz godina podržava pre svega preduzetništvo kod mladih i inovacije koje ne treba da donesu na tržište. Ovim bismo isto podržali konferenciju Future is Now, koja je sjajna prilika za mlade ljude da uvide koliko su inovacije bitne u preduzetništvu i koliko je usklađivanje sa potrebama tržišta važno, da vide ujedno i šta je sve to njima dostupno iz iskustava starijih kolega, tako da pozivamo sve mlade ljude da učestvuju. Takođe ćemo pozvati i sve naše dosadašnje saradnike, ljude koji su bili uključeni u naše neke programe, da učestvuju u ovoj konferenciji i da je tako napravimo što bolje. Hvala. Pre nego što zahvalim svima, želeo bih samo da naglasim da je kompletna organizacija ove manifestacije usklađena sa Nacionalnom strategijom za mlade Republike Srbije i da je fokus konferencije da mladi nauče praktičan deo primjene znanja koje steknu na fakultetu. Tako da pozivam još jednom sve da učestvuju i da se prijave za ovu konferenciju. Hvala vam. Od konferencije očekujemo da će probuditi svest mladih i za preduzetništvo, ali i za karijerno napredovanje u Srbiji, da prikažemo da je Srbija da je mesto u kome može da se nađe adekvatan posao i da se radi, na primjer, Microsoft u Srbiji proizvodi Microsoft Office koji koristi ceo svet, to mnogi ljudi ne znaju, a ti ljudi programeri rade iz Srbije za ceo svet. To je neka od ideja koje želimo da promovišemo. Pored toga i promovišemo preduzetništvo mladih, očekujemo da će posjetiti samu konferenciju oko 500 mladih ljudi, što je dosta značajan broj. Prijeva imamo već sada dosta, tako da pozivamo se sa mlade koji su zainteresni da se prijeve što pre. I uglavnom, kao i svi naši projekti, radimo na promovisanju i neformalnog obrazovanja, jer će na ovoj konferenciji čuti dosta stvari koje se ne uče na fakultetu, a primenjuju se u privredi. Tako da mislimo da će sama konferencija, pored tog motivacijalnog dela, značiti i za neko neformalno obrazovanje mladih, odnosno obrazovanje, i šta bi oni trebali da znaju kad se zaposle i da stvarno možda se orijentišu u neke oblasti koje nisu znali da se primenjuju u Srbiji i neke slične stvari. Da, mlad čovjek kada završi fakultet, koliko je spreman da uđe u svet rada, evo po vama, svi ste vi mladi? Pa ja mogu da kažem, uđe, ali koliko je spreman da se uhvati u koštac sa novim tim uprava, novim tehnologijama, ono što je stekao obrazovanje na fakultetu i ono što je primjena u praksi. Ja mogu da kažem iz iskustva koje sam pričao sa dosta HR direktora preko 100 kompanija u Srbiji, dosta njih kaže da je sam fakultet ulaznica za posao i da oni već kad se zaposle u kompaniju, njih uče skoro pa iz početka i oni ih prilagođavaju za njihovu kompaniju. Tako da mislim da bi trebalo da se i dosta privreda više aktivira, da postiče mladi edukuju dok se još studiraju, da bi bili sami oni spremni nakon zaposlenja kod njih i da ne troše toliko vreme kad ih zaposle na dodatne neke edukacije i slično. Naprimjer, tu su potrebni neki softverska znanja da se upravlja nekim određenim programima koje sve kompanije rade, ali i neka ostala očekivanja što nisu dosta očekivanja mladih nisu u korelaciji sa stvarnosti u kompanijama, tako da i to je nešto što isto i mladi, ali i privreda, i sami mladi treba da budu dosta proaktivniji, ali i sama privreda treba da radi na edukaciji mladih već sada i dok se studiraju.
jest ova konferencija jedan mali korak ka tome da sami direktori tih najvećih kompanija mogu pred 500 mladih na našoj konferenciji da ih upute u šta stvarno oni rade i koje su očekivanja od njih i šta mladi već sada trebaju možda negde da se dodatno edukuju ili nešto da bi bili poželjan kandidat za sve kompanije. Inicijativi da se preduzetništvo uvede u fakultet kao predmet, poseban predmet. To je aktuelno u svetu, koliko znam. Pa na našem fakultetu mi smo ekonomski fakultet, pa imamo te predmete, imamo čitav deo fakulteta koji se bavi biznisom, ali svakako za ostale fakultete mislim da bi to trebalo da se uključi i na druge fakultete, jer dosta mladih ima neke ideje, ali stvarno ne znaju kako da je realizuju. Dosta, na primjer, IT start-upovi i slično, to uopšte nije vezano za same fakultete, odnosno neki mladi čovjek može da sam nauči da programira i da je na primjer, i na filološkom fakultetu koji se bavi jezicima, da nauči da programira i da ima neke ideje, da može da stvori neki svoj softver, ali da ne zna kako da ga proda, kako da ga razvije, kako da nađe partnere i slično, tako da preporučio bih da im treba da radimo na tome da se i o preduzetništvu uči na drugim nekim fakultetima i da posjećemo i tako mlade da aktiviraju privredu u našoj zemlji, jer je to ono nešto što nam je potrebno i da se orijentišemo ka tim nekim uslužnim granama, softverima i slično, jer je to sama budućnost ne samo naše zemlje, nego i sveta, sve kreće u tom toku i to je ono nešto što podstiče privrednu aktivnost. Hvala vam.